Gotovo 900 doza kineske vakcine Sinopharm stiglo je u Staropazovački dom zdravlja. Iz ove ustanove apeluju da se svi zainteresovani za njeno primanje prijave preko portala e-uprava ili putem broja telefona 0800 222 334. Utisak je da su stariji sugrađani raspoloženi za vakcinisanje. Mislim da je potrebno da se vakcinišemo za dobrobit sviju nas u zemlji. Vidite da ima različitih proizvođača iz različitih zemalja, za koji biste se vi vakcinu odlučili? Pa ja bih se najradije odlučio za rusku ili kinesku. Mislim da je bolje se vakcinisati nego ne. Hoće, verujem u vakcinu i pošto sam dijabetičar, primit ću vakcinu. Neću pitati koja je, već ću je primiti. U dom zdravlja je pre nekoliko dana stigla određena doza vakcine Pfizer Biotech, kojom su cepljeni štićenici doma za stare u Novim Banovcima i osoblje COVID ambulanti. I završili smo vakcinaciju zaposlenih u zelenoj zoni koji su hteli da prime Pfizerovu vakcinu. Znači, jer smo tada imali na raspolaganju njihovu vakcinu. Ko želi da se vakciniše kineskom vakcinom, može se javiti u dom zdravlja, ali je preporuka da se prijave i na portal e-uprava ili telefon 0800 222 334. Negde najavljeno je oko 900 doza kineske vakcine. To bi bilo dovoljno za, znači, 450 zainteresovanih građana koji žele da prime tu vakcinu, s obzirom da se tu računa i ona druga doza revakcinacije. Vakcinisanje će na teritoriji opštine Stara Pazova za početak biti organizovano na tri punkta. Mi smo vodili računa da svakom našem sugrađanu budemo što bliži, s obzirom da se najpre vakcinišu stariji pacijenti koji su mi teže pokretni, koji ne mogu da koriste neki javni prevoz i da ne bi se mučili da putuju 20-ak i više kilometara, odlučili da imamo ta tri vakcinalna punkta, znači u Domu zdravlja Stara Pazova, u zdravstvenoj stanici Nova Pazova i u zdravstvenoj stanici Stari Banovci. U slučaju masovnog odziva na vakcinaciju, Dom zdravlja i Štab za vanredne situacije opštine Stara Pazova uredit će prostor pazovačkih bazena. Taj prostor se sada oprema, naravno mora da ima svu logističku podršku, počev od internet veze, snabdevanja strujom, grejanje i slično. Znači, da se prostorije dovedu nameni koji su potrebne, da se obavi dezinfekcija i sve ostalo što treba. Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini je bolja. Gužve pred COVID ambulantama su sve manje. Prema poslednjem preseku, za 24 sata registrovane su 22 osobe zaražene COVID-19, a trenutno je aktivno 317 slučajeva.